Ja sam kriv, dogovaramo se već duže vremena da te zovem, pa si onda imao vikend, išli ste u Abu Dhabi, malo u šetnju ti i Milan. To mi lepo zvuče onako, idem na vikend u Abu Dhabi i sad si tu. Ajmo malo da lociramo, da podsjetimo gde si, u kom klubu, gde se takmiči taj klub. Ja sam ponosan na sve Piroćance koji naprave rezultate negde na polju. Pa ajmo da krenemo. Geografski smo jako blizu Dubaju i Emiratima, tako da nam je zgodno kolima odemo na vikend kad si slobodan dan. Nalazim se u Omanu trenutno, ja je Milan Čirić. Oman, Saudijsko poluostrvo, arapska zemlja. Klub je Al Suwaik, prva liga, premier liga i više puta osvajač Sultan Kupa i prvenstva Omana. Tako da je po tradiciji jedan od ozbiljnijih klubova u Omanu. Oman je, koliko stanovnika ima? Oman ima, ne znam, ja mislim da ima oko 6-7 miliona stanovnika, površinski je jako velika zemlja, mislim da su od najjužnije do najsevernije tačke gore oko 1600 km imaju. Da. Onako, baš velika zemlja koja nije preterano naseljena, Da. ali površinski jako velika. Grad u kome živite i radite. To je malo čudno ovde, Muskat je, na primjer, liči na evropske gradove, glavni grad Omana, Muskat koji je na sat vremena vožnje kolima od nas, a mi smo Suveik grad koji je, regija Suveik i sam grad je jedan od, verovatno najveći u Omanu, međutim, jako je razuđen, kako da kažem, nije koncentrisan na jednom mestu, tako da je površinski zuzima jako, jako veliki prostor i po broju stanovnika je najveći u Omanu. S tim što je atipičan za grad, razuđeno je i nije skoncentrisan kao, na primer, Muskat, glavni grad. Prvi komšija 3 km Otprilike tako i. Da. Ono kad smo se prvi put čuli, ti si mi rekao gde ćeš da budeš, u kom klubu, sve je to tada počinjalo. Kako je bilo kad si preuzeo klub, gde ste sada na tabeli? Nemamo neki veliki pomak po pitanju pozicije na tabeli, imamo po pitanju igre, onako solidan pomak, međutim, zatekli smo, igrački kadar je onako dosta fizički bio nepripremljen, propustili su najvažniji deo sezone, pripremni period su ispustili, nisu selektirali kako treba igrače i fizički nisu bili spremni. Krenula sezona loše, mi smo sad to trebali da ispravljamo u toku prvenstva, što je uvek jako težak zadatak, pogotovo ovde, zato što se igraju utakmice na svaka 4 dana. Raspored je onako izuzetno zahtevan i nema se vremena za ozbiljne treninge, što mi kažemo treneri. Da. Nego sve to oporavak, trening, bukvalno su nam jako vezane ruke, a na sve to imamo i pauze za reprezentaciju, gde imamo trenutno 5 reprezentativaca i oni nam odu, tako da po 2 do 3 nedelje ih nemamo na treninzima, ne možemo da skupimo da to uradimo kvalitetno kako treba. Pomaka ima, zadovoljni su u klubu, predsednik kluba, potpredsednik kluba, šeik, zadovoljni su radom. Uglavnom, glavno takmičenje je nama Sultan Kup, to je cilj za ovu sezonu, Sultan Kup, da probamo da uđemo u finale ili da ga osvojimo. Ušli smo u četvrt finale. Prvu utakmicu smo igrali protiv Dofara, koji je najbolji tim, najskuplji tim ovde Žreb nas onako nije poslužio. Igrali kod njih u prvu utakmicu u gostima, izgubili 1-0, a sad 11. imamo revanš kod nas. Mislim da imamo solidne šanse da prođemo. Ako uspemo da prođemo do Far u četvrtfinalu, mislim da smo glavni favoriti za osvajanje kupa. Prvenstvo je veliko, koliko klubova ima? 14 klubova imamo, to je znači 13 utakmica u polusezoni, 26 ukupno, s tim što u 100 imamo i Sultan Kup koji je po njihovoj tradiciji ovde bitnije takmičenje od prvenstva, samo prvenstva. Zato što je to Royal Family, kraljevska porodica, tako da njihovo je takmičenje, tako da se izuzetno mnogo ceni. Gledao sam neku Imamo utakmicu. dva kruga.
Da. Dva kruga, izvinjavam se, igramo ono klasično dvokružni sistem. Ustojimo taj Sultan Kup, imamo još jedan MG Kup i to bi bilo to. Gledao sam neku utakmicu, zbog tebe me interesovalo da vidim kako igra reprezentacija. Nisu loši, ne igra se loš fudbal. Nije loše, oni se malo razlikuju od arapskih zemalja, pogotovo od Kuvajta, moje zadnje zemlje gde sam radio. U Kuvajtu se igra onako mekši, dosta mekši futbol, ovde se igra no, takmičarski, pravi takmičarski futbal i jako je neizvesno. Tesni su rezultati, agresivno se igra, polaže se mnogo na defanzivu. Reprezentacija je kvalitetna za ovo ovde podneblje i za ove države arapske, ovde je onako solidan kvalitet. Sinoć su igrali, na primer, sa Australijom kvalifikacije, igrali su 2-2 ovde u Muscatu svi. Tako da, selektor je Milanković, čuveni hrvatski trener, jako uspešan u golfu ovde u arapskim zemljama. Onako, kvalitetan je futbal iz razloga što je baš takmičarski, igra se jako agresivno i tvrdo i teško i mislim da je za naše igrače sa prostora Balkana jako zahtevan.